Evo, znači, ako hoćete da uđete u radnju, ako pogreši kasir, šta će da se desi? Evo, da pokažemo na primjer. Znači, grešni smo svi i ako ne prođe ovaj bananica čokoladna kroz kasu, i onda će da kaže, šta će da kaže kompjuter? Znači, greška će se desiti tako što niste platili bananicu i kompjuter će da vas zove i savest će da vas budi i Bog će da vam kaže... Greška. Znači, greška, grešan će da budeš ako bananicu čokoladnu nisi platio. Jeste čuli šta vam govori gospodar Vreda? Znači, nije ovo samo, ovo je samo opomena simbolično. Ne budite grešni pred Bogom i pred ženom koju volite kao ja te volim, a u stvari... Laže ženu svoju. Grešni budite, presudite sebi i kaži sečem glavu sebi bolje nego svojoj ženi.